Ajde, brate, Miko, jesi ti čorav, jebote, jesi ti, brate, jel imaš ti, koliko ti fali čula, čoveče, bukvalno sam sad, evo, brate, čovjek rage baita sigurno, sad opet sam pao na rage bait, nema veze. Jesi ti možeš staviti, peto? Brate, ja pričao to sa 35 pokušaj. Brate, je prešao Miko. Zašto mutem? Alo, Srkijeva smokvica, brate, znaš ti koliko ja padam na loše rage bait, znači, ja padam na svakakav rage bait, a ako ja nisam pao na tvoj rage bait buraz, onda, brate, moraš da izmisliš nešto novo, brate, ovo ti ne pali baš. Jebote, ne možeš da ne uspeš da rage baitaš mene, znaš koliko ja ovako padam na rage bait, kako si faila, brate, znači... Jebote, za fazu sat i po kasnim stream, moram se logirati.